Mogu da izrazim zadovoljstvo, pošto smo, evo, na kraju projekta, uspešnog projekta. I ono što mi pričamo svi, da ima taj prekogranični efekat, ovaj projekat, mogu slobodno kažem da ga ima. Mi smo pre svega napravili jedno dobro prijateljstvo sa opštinom Vršac. Moram da kažem da je Tanja sa svojim timom i kod nas, naš tim sportskog centra, odradio odličan posao, imali smo nekih problema malih, ali na kraju krajeva uspešno smo sproveli projekat i kao što vidite ispred bazena je napravljen jedan adrenalin park koji je prelep. I vi ste svedoci da je tu u toku dana puno dece, puno ljudi, puno baka, deka. I mogu slobodno kažem da je Pirot dobio još jedan trg i još jednu zelenu površinu, adrenalinsku površinu na kojoj deca i stariji mogu da se zabavljaju. Još jednom bih samo htio da se zahvalim opštini Vršac, njihovom timu na saradnji i da kažem da su i oni napravili, mi smo bili njima u posetu, jedan odličan avantura park. Mi bi takav hteli u budućnosti da idemo na Sarlahu. Sve u svemu jedan odličan projekat i sa njihove strane i sa naše strane napravljen je odlični sadržaj. Kvalitetni sadržaj, to se vidi po broju djece i broju posetilaca koji ga već sada koriste. I nadam se da ćemo, pošto smo zajedno već konkurisali na budućim projektima, na ovaj poziv koji je sada u toku, koji će biti, da će ponov projekat koji smo radili sa njima, tiče se ekologije, da prođe i da nastavimo našu saradnju. Još jednom hvala i dobrodošli.